Srećna nova godina Žanetiću, srećna nova godina Petroviću. Srećna nova godina Ljubičiću, srećna nova godina Žanetiću. Srećna nova godina Ljubičiću, srećna nova godina Petroviću. 3, 4. Meni nešto neće. Hoće. Ona je malo bila kilava, ali sad je u redu. E, šta sad? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Tra la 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 la. Joj! La la, pa zato vičem joj, a ne hej. La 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 la. Vesić nam nije ravan, vidi kako svetli. A vidi koliko je ovo jeftinije od Kiplajta, pogled. Lampice su tu za novu godinu. Za tolke milione evra lepo sijaju. Baš lepo. Trolejbus i tramvaj sad svod pronose sjaj. Fakturama za kićenje ne nazire se kraj. Rasveta, rasveta od septembra je tu. A bugarski se turisti za doček spremaju. Hej! Rasveta, rasveta, blješti svaku noć. Nek se vidi zlatno doba i njegova moć. Nek se vidi zlatno doba i njegova moć. Upomoć. Wenn Sie aufwacht, frage Sie bitte, was er davon hält, was der grassierende Tatschi getan hat. Ja, er ist über der See gelaufen, im Boot. Mit vielen Leuten mit Waffen, ja. Ratatataten, ja. Oui, oui, je comprends, Monsieur Bastovan. Dites-lui que Tachi conduisait en bateau sur le lac avec beaucoup d'hommes armés et qu'il ne le demandait à personne. Et après cela, il fixa sauvagement l'arrivage et point ses mains comme si elles étaient déjà l'heure. Oui, oui. Bin, Gaoshu, Ta, Tachi, Zai, Taiwan. Shenzhengang de Chuanshang, Ji Wang Nizhizhong de Foto Suoshuo de Nongitze, Pileche. Alaybeg Erdogan, Mungfluz, Tachi, Fukara, Shenluk, Jeferdar, Turshia, Chilim, Jukela, Sikter, Birtsuz, Evropa, Avlia, Yok. Jense? Jense? Erdate Denglik Deg? Du har ingen anelse om hvor mye du rørte mygg du kom ut. Ingen rørte mygg en nørte historie. Evo jøsjen kosjen. Evo. Mutter. Što sam srećan kada drva cepam ja? Cep, cep. Ja iz Vršca, a drva iz Lučana. Cep, cep. Stranački sam aktivista, cepanica i matrista. Što sam srećan kada drva cepam ja? Cep, cep. Što sam srećan kada dajem koverat? Šuš, šuš. Sa 50 evra za izborni rat? Šuš, šuš. To je lova za glasača, pa će rejting da ojača. Što sam srećan kada dajem koverat? Šuš, šuš. Biću srećan kada završi se sve. Ura! Kad na izborima moji pobede. Ura! Kad se vratim kući ja iz jebenih Lučana s mojom četom predizbornih Vršćana. Ura! Da mi stranka bude prva, eto zato cepam drva. Baš sam srećan, jedan drvo seča ja. O da! O da! Gospodine Zlanski, izvinite, uopšte, odakle vi ovde kod nas u emisiji? Pa, čuo sam, vidite, če se priča o diplomati. Ja sam tu spremam kozapeta puška M48. Znate, mislim, ja sam čuo... Ali vi niste diplomat? Pa dobro, bit ću to, kako da vam kažem,
Ja sam viđen da budem ambasador, prema tome računite kao da jes. Znači nema. Budući? Pa recimo budući, dobro, ali skoro za malo pa pravi sadašnji. Ali vidite, meni je čudno recimo da je kolega Skat, dobro budući kolega Skat, ajde, to rekao jer on je ipak stara kajla, znate. I da se izrazim diplomatski na neki način. Ali imajte na umu da smo mi... Buduće diplomatski. Izvote? Buduće diplomatski, pošto niste diplomat. Dobro, buduće diplomatski, ajde, još nisam, to pitanje je 15-20 minuta, mislim, za kog ću ja možda biti proglašen. Vladimir Vladimirović me zove svaki pola sata, pita jesi ti to ili nisi, mislim da znam da li da te zivkam šta ti radim. Mi smo ambasadori, budući ambasadori, dosta zauzeti, mi smo umorni, težak je to posao. Ja, mislim, nekad budući kažem, posao. Nekad kažemo i neke stvari koje izlaze iz domena vrhunske diplomatije, ali ovo je svakako za osudu. Jer vi obični ljudi to ne možete razumjeti, to je jedna specifična situacija kada morate balansirati između onoga što vam je zadatak od vaše vlade, to vam je jasno, ja? I da ne uvrijedite domaćina. U ovom slučaju uvijek je pametno uvrijediti domaćina, bolje uvrijediti domaćina kad god možete. Znate kakvi su novinari, mislim, a iz nekog razloga oni vole da postavljaju pitanja, znate. A uopšte ne razmišljaju kako je nama ekscelencijama... Budući. Dobro, budućim ekscelencijama, ajde više, da se na ta pitanja odgovara, kako mi to da odgovaramo. Ja se trudim da budem, ja ću se trudit, ajde, da budem opušten i šarmantan u odgovorima, to vam je ta diplomatija, mislim. Mislim da cenjeni kolega, budući kolega Skat, neće na ovaj način pridobiti popularnost kao neki od nas, što se kaže, oni nikad ne bi ni pobjedio na izboru za Mr. Ambasador, znate, koji se održavio svake godine. Ambasador ili kako se to zove već. Ali opet on nema iskustva, kao on nikad nije bio ni u jednom ozbiljnijem žiriju, koliko se ja sećam, ni gabar nisam viđao tamo, ja? Kao neki drugi, još malo pa ambasador, ja? Tako da vidite, ja sam kao budući diplomat, ja moram pazim što govorim, jer da ja ne bih letio na glavačke također iz vlade, ja? To bi bilo glupo što kažu kolege Vulini, eto. I hvala vam na ovom što znam da me niste zvali, ali jednog dana ćete me sigurno zvati, a pitanje da li ću ja tad moći da dođem. A do tad se vidimo na nekom prijemu. Tri, četiri. Zasedala čađava skupština. Opa, bato. U njoj pije skupštinska većina. Opa, bato. Ima svega od žestokog pića. To je kuća Maje Gojkovića. Ima svega od žestokog pića. To je kuća Maje Gojkovića. Po žestini udario svako. Opa, bato. Poslanici ne znaju polako. Opa, bato. Gojkovićka ne može da spava. Preletala pa je boli glava. Gojkovićka ne može da spava. Preletala pa je boli glava. Iz skupštine pijanja izlazim. Opa, bato. Okićene ulice nalazim. Opa, bato. Levo, desno, nigde moje stranke. Samo irvas upregnut u sanke. Levo, desno, nigde moje stranke. A bez stranke nema ni pijanke. Poštovani putnici, dragi preletači, u slučaju naglog gubitka, pritiska ili nestanka kiseonika u kabini, ispašće vam maske sa kiseonikom koje možete koristiti i tako što ćete ih prvo staviti sebi, a tek posle svom koalicionom partneru, ukoliko ga imate. Moguće je da će vam biti potrebne i u slučaju turbulencije ako neko pokuša da u toku preletanja uskrati mesto i obori, nateraju upravljačku ekipu kapetana na pad i na skidanje sa određenih visina. A šta vi to, gospodo, držite u rukama? Ja, Nin i Nedeljnik. Ja vas molim da to uklonite odavde i ne znam kako ste to uopšte i uneli u letelicu, preletelicu. Evo ga, trivik. Kako ste to mogli da unesete kad je to zabranjeno za držanje u lounge-u i za izlaganje na policama? A to je samo u lounge-u.
Nije samo u lounge-u i ovo je neki... Ovo je preletelica, preletelica. I nemojte se, molim vas, suprotstavljati, isključit ću vam ton. Ovo je isto preletelica kao što i ono lounge. I lounge je direktan prethodnik preletilice. Ako se uđe u lounge sa time, može se očekivati da se uđe i u preletilicu. Hoću da to pocepate sada sami, da vam ja ne bi dolazila tamo i cepala. Što da cepamo, pobogu? Zato što je to opasan materijal kome je zabranjeno da ulazi u preletilicu. Hoćete da vam dođem tamo, da vam ja to pocepam? Pa ja dobro, sam i slike ajde, iznosila. Sami ćemo, dobro. Cepam. Sami ćemo. Meni malo žao. Sad vam je žao, jel? A nije vam žao mene koja 12 godina sam izgubila života zbog vas? Gde si izgubila? Ustreptala sam, čekala da dođe ovaj trenutak i konačno kad je došao taj trenutak, pogledajte šta mi radi. Znate, nismo svi toliko više baš ni mladi kao vas dvojica. Evo, cepam, ajde. Evo. I da vas više nisam videla ni jednom. Za kaznu što ste ovo uneli unutra, nema klozeta do sletanja. Evo, ja i cepo. Evo, ja ću da pojedem. To uopšte nije loša ideja da progutate svoje reči, gospodine. Ako mislite da nismo zapamtili šta ste sve pričali sve ove godine, grdno se varate. A vi šta se keserite? Evo, cepam. Jedite. Cepam. Ne čekajte, jedite. Cepam. Jedite. Pravo je vreme za dobar zalogaj. Vidite. Vidite kako može. Da je sreće da ovako radimo svakog dana i na svim sednicama. Imamo kandidata za kalendar. Ime joj je Maja Gojkovna. Letela je ta po mnogim strankama. Politički aerodinamična. I popunila bi svih 12 listova kalendara političkoga. Svakog meseca druga partija, ako izdrži hartija. Хорошо. Спасибо. Zato imamo iz tih razloga gospodina. Pa evo, ne kažem sve, mogu iz prve ruke, izvolite. Da, prvo... Šta god vas zanima pitati. Strašno bi me interesovalo. I slobodno sećate se, slobodno da pitate. Nemojte dozvolite da ja nešto ne dozvolim da pitate. Ne, tamo posto. Rećite mi meni, što pijete vi tamo, mislim? Što se pije toliko mnogo? Što se pije? Da. Pa kako da gledam, dug je dan, pravo da vam kažem. No, obično mi dođemo, ima ta sednice, to se... Ima, ali ne pijemo stalno, nego samo kad je zasednica, ono, kad se zasednemo baš. Da. Kad se zasedne, onda baš uroljamo. Ali, sem kad je crveno slovo, Bože me, prosti, na to crveno slovo, evo, da. Pokojni. Da, to ne pijemo, gotovo nikad. E sad, kad ima puno aman, to ne mogu da se sve, ja kažem aman, ljudi, on aman... Amandmani. Ovaj, šta se teba kažem? Da, mi se razbucamo u ove radne grupe, da se to proštenje. Ima viski grupa, ima vinja grupa, ima ova grupa za domaću, ja sam u toj grupi. Dunja. Da, Dunja. Kao metak. Posle treće na sestru da nam igneš, majke. E, ele, kaži, ja sam samo rekao neću. Neću da učestvujem u grupi Gorki list. Dobro, ja ne volim Gorku. A drugo, ja sam okrenuo drugi list odavno. A recite vi meni, isto sam mesecima teo pitan. Kako to da je u Skupštini šef radne grupe za saradnju sa Vatikanom postao Marijan Rističević? Jeste isto pili kad ste to odlučivali? Ovo što smo se uroljali to veče, ljudi moji. Kad je Marijan...
ko će bude šef radne grupe, nisam, a ovo nije sigurno je pio u tom trenutku, nisam, razumiješ? A počeo da povraća u tom trenutku, ja mu držao glavu. To kaže, i ovaj mi rekao, u stvari, nisam ni znao da to je Vatikan, nego ovaj rekao, u Vatika, on nije u Vatikan, i on ode u Vatikana, u stvari, teo da ga je uvatim za čelo da ne povrati da. Po celoj sobi. A recite, neko predlagao da uvedete alkotest, znate ono što se dula u skupštinu? Nema alkotesta, to se ne vidi da se tu nešto pije. Mi imamo takozvanu glasačku kuticu. Izvolite, šta je to? Zakonska kutica u kojoj stavimo kad treba neke važne stvari donesu. Znate, mi onda vrlo odimo računa kad krene TV prenos. S oproštenjem. I onda to je mali laptop koji ja imam, lep. Da. Ovako je lep, ovako je top. Dobro. Kad mu skineš top, onda ostane samo lep. Da. A vidi koliko je lep, ko duk, ko žuk, šta ste pitali? Nemam pojma više. Nema veze. Aj živjeli. Ajde u to ime da smo mi živi, zdravi, jel donesemo neki zakon? Da, ne, ovo je televizija. Imam predlog. Da? Da donesemo zakon o jedan jedini nama zakon treba. Dobro. Zakon o predsjedniku. Da, što? Zato što sve što predsjednik od nas kaže, to je zakon. Mili, mile, ukupe u stugom, mili, mile. Tri se sata klackao, u sva sela svraćao, dok do Novog Sada svrati, vreme da se vrati. Tri se sata klackao, u sva sela svraćao, dok do Novog Sada svrati, vreme da se vrati. Psuje mile, kriva mu je vlada, kriva mu je vlada, psuje mile. Jer se vuče voz do Novog Sada, voz do Novog Sada, jer se vuče. Kaže mile svom drugu, ne idem na tu prugu, dok do Novog Sada svratim, vreme da se vrati. Kaže mile svom drugu, jedeš više tu prugu, dok do Novog Sada skokneš, hoćeš da se rokneš. Predsjednik Vučić je 5 puta posetio Kinu i njihovog predsjednika i svaki put se borio da mu izveze nešto iz Srbije što nama ne treba ići. I onda se setio da Kinezi jedu pileći nogice. Za mene to genijalno. Da nam Kinezi plaćao za nogice one koje mi ne jedemo nego bacamo. Da. To je ogroman uspjeh našeg predsjednika jer je on dokazao da Kinezi prave razliku i da prepoznaju pravi kvalitet među nogicama. Zato svi treba da ustanemo na nogice i da ovacijama pozdravimo predsjednikovu borbu da Kinezima uvalimo ono što mi bacamo. Danas su to nogice, a sutra možda stoji krilca. Ako budemo s njima pravili te leteće automobile i to. Svi si da ti... Izađo ih iz palme. Pred opštinom se digo jedan šator beli, unutra je svako čajem zagrejan. To je uvek tako, kad Dragan pare deli, da bi ceo narod bio radostan. 3000 palma kad daje,
taj red formira se svu noć, a uz posluženje u šatri sve dobija biblijsku moć. 3000 palma kad deli taj poklon u praznični čas, i to hortikulturno ime skandiraće masa u glas. A čarobni lik našeg palme od svih njih će imati glas. Gospodine Drobnjak, dobro veče. Dobro veče, hvala što ste pozvali ovde. Šta se tu desilo sa ovom parama ženom? Ko je tražio pare, ko je nudio? A ovako, pazite, moji iz javnog preduzeća su joj nudili pare, ovoj gospođi tamo. Dobro. Ko što uvek nudimo, ali ona ste, kad su oni njoj to ponudili, upisala od smeha, kad je čula ponudili, rekla nam da je to malo i da nemoj da je kaže da je bavaju, da je citiram. Ja? Dobro. I onda ih je oterala i vitlala i nekom lopatom i ne pitaj šta je još radila. Aha, to nije zabeležila kamera, jel? Pa jeste zabeležila kamera, nego im je ona otela kameru i nalupala im šamare. Ja. Jednog je navukla i na glavu, a porodičan čovjek ima troje dece, mislim, baš me zobrazuk šta je uradila. Delo je kao da nije snažna žena. Ma to obično tako izgleda da nisu kao... Pazite, ona je nastupila izuzetno nasilnički prema mojim ljudima i prema mehanizaciji. Ali ja ne razumijem sad. Zašto kad ste hteli da je platite to što... Pa, zato što je alava i zato što tvrdi da ta takvom kućerdača mnogo više vredi. Znate, ja mi znam, ona htela da zadrži deo autoputa, da bude samo njen. Eto. Šta će je to? Da naplaćuje putarinu, kako da šta će... Pomogu, mislim. I onda ste vi došli po nalogu predsjednika da to rešite? Pa da, bome, predsjednik mi je rekao da odem, ja sam otišao, eto. I kako vas je, gospođa, očekala? Pa, ne mogu da kažem, sve po redu, i kafa, i slatko, i rakija, dobra šljiva, šljivo odlično ima. Ne, ne, ne to, nego šta vam je rekla? A ne, prvo... Kad ste rekli da vas je poslao predsjednik? A ne, prvo, pa vidite, nije bilo isto. Na početku njoj bilo drago, pa smo u to ime popili još po jednu rakiju, da se ovaj zagrebao malo. A onda je valjda nju uvatili i onda počeli da kalamudi i da preti. Kome da preti? Ma da preti svima. Prvo pretila meni, onda svim ovim mojima radnicima iz javnog preduzeća, na kraju preko mene pretila i predsjedniku. Ju, pa nemojte mi, molim, kako mu je pretila? Pa pretila da neće više glasa za njega, i ne samo ona, nego da neće više ni ovi njeni da glasa, on ima punu kuću tih ljudi tamo i ona, nego i da neće više ni da ga voli. Aha, a šta je on na to osjetljiv, jel? U njemu bile puno oči suza. Kad mi je rekao da idem kod nje i da joj ponudim šta god hoće, kaže samo da ne prestane da ga voli. Onda sam ja otišao kod nje. Popili smo još po jednu, pitao je koliko traži, ona je rekla da je njena ljubav skuka. Ma kaki, kaže, moja ljubav ti je skupa ko kuća, ko više, ko dve kuće. 10 miliona, kaže, košta moja ljubav. Aha, i šta ste vi onda da to pružili ruku i rekli da je dogovoreno? Ma, jo, bre, ne, prvo smo popili još po jednu i onda sam ja rekao da je u redu to što se mene tiče, ali ja moram da proverim, jer ja koliko znam, a ta ljubavna nadoktada ne ide preko 5 miliona bruto, koliko ja znam. To proverili, jel? Molim? Proverili ste to? Pa ne, jesam, i ovi moji što isplaćuju, to su mi rekli da to mnogo i pitali čije prenos. Da li će baba prenos da plati, da li ko će plati, šta je, ne. Onda sam se ja vratio kod nje, popili još to jednu, a ja joj to preneo, lepo rekao, a ona skočila mene, počela viče, lažove, pijani, lažove. Ja se tu skoro naljutim, rekao, slušaj, nemoj ti da vređaš, ja nisam pijan. Ja nisam, to si sad rekla i nikad više. E, onda je pretila da će da ide u medije i tako je to došlo do vas, ali skroz bre neka izvitoperena verzija priče. Ne mogu da verujem. A ne ovako, a ne užas. Ja vam kažem, čemu smo mi putari sve izloženi, a potpuno nezaštićeni, da ne kažem goloruki. Ako me razume. Dobro, hvala vam. Jer sad zapravo znamo šta se, mislim, valjda znamo šta se desilo. Pa normalno, to je najvažnija, istina izađe na videlo. Hoćemo, popio mi sad još po jednu sad da se sve ovo, da se malo opustimo. Dete, dođi, donesi sad. Ovamo Irvas što uče sanke, onamo tunel i lavirint. Tu provizije nisu tanke, ljute su kao pepermint. Koliko lampica samo ima, na njih se skupljaju turisti. Jedino što još nije zima, nisu nagrnuli Bugari. Svetli ceo grad, prska i svira Slavija.
četiri, četiri, dva miliona ukrasa više iznad nas još od septembra. Četiri, četiri, dva miliona ukrasa. Ne znaju ljudi taj podatak da je kompanija Keep Light od grada dobila zadatak da uvek pravi day od night. Sve to što šljašti i što sija traži da imaš stomak jak, al nekad ume i da prija, valjda je tako manji mrak. Visi rasveta do marta meseca, četiri, četiri, dva miliona ukrasa. Vidi šta ti uradi smo od pesme Bajaga, zbog četiri, četiri, dva miliona ukrasa. Ajme još jednom. Zbog četiri, četiri, dva miliona ukrasa. Čovječe, baš ima puno ukrasa, ali baš i ono, cool. Yeah. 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 Mene je veoma velike čast da je Patriarhat Ironija, Aronija Urineja, predložila mene da ja budem srpski Kraljević Marko, jer je to normalna stvar. I da na čelu sa mene Srbija konačno ponovo bude anarhija. Ja sam za vama odavno godinama dana i sada već sasvim lepo poznavala svašta kako se vlada u Jugoslaviji. I sad sam sasvim spremte da budem kralj u Nišu. Ja se tako kaže kad mu stave kralja na glavu u Nišu. Kru Nišu. To. Ja imala mnogo veze sa komunikacijom i umem da razgovarala sa važnim čovekcima u Evropi da nam pomognu da oruk da bude i da bude lepo svuda ovdje u okolinama. Ja inače velika sam Srbenda, samo malo da naučim srpski jezik i književnost. Pa zato meni treba prevodilovac, ali evo može moja žena, women, moja grčkinja, ona je grčkinja, ali lepo može da me prevede mene kad me niko ništa ne razume da kaže. I ja bih da povratim jednu pesmu koja se zaboravila, masirala kralja Petra Karda. Marširala. Molim? Marširala. Mešetarila. Marširala. Maršala Tita marširala. Marširala kralja, ali ne kralja Petra, nego marširala kralja mene garda. I da to bude naša nova himen. Himna. Himen. Himna. Grdeličko devojče preselilo se na koridor radove da kontroliše. Na koridor radove da kontroliše. Nema asfalt da se ne puši kada dođe devojče na koridorče. Nema tunel da se ne buši kad se šeta devojče po koridorče. Nema zida da se poruši kad završi devojče sa koridorče. Kad završi devojče sa koridorče. Stanimire, molim. Što sam te javno zvao da dođeš? Treba da mi kažeš šta da napišem. Da napišem. Šta da pišem? Da izdiktiraš. Ja. To sam teo te pitan. Da li bi ti meni pomogao da napišem pismo predsjedniku? Evo, pomažem. Dok to ne zaboravim je, znaš? Pomažem. Dobro, samo ti. Samo, hoću, znaš zašto? Hoću ja njemu isto da se zahvalim, kad se već on nama lepo zahvalio na žrtvi. I sad piši ovako. Pišem. Piši ovako. Dragi naš predsjedniče Tito. Pa nije Tito. Kako nije Tito? Pa Tito umro. Tito umro? Umro. Kad je umro, Bog te mazio? Pa kad je saran? Bila saran. Pa što mi niko nije javio, ljudi? Pa nemojte, bre, tako, aman. Sve, bre, odošovi savremenici.
Dobro, ajde, piši, šta sam teo da... Ja, pismo, da bome. Dragi predsjedniče... Piši ovako. Dragi naš predsjedniče Miloševiću... Nije ni Milošević. Kako nije Milošević? Pa ko je predsjednik? Šta je predsjednik Milošević? Nije valjda umro. I on je umro. Kad je sarana? Bila. Pa majku mu, što me bre ljudi ne obaveštavate? Au, ništa, idemo dalje. Dragi predsjedniče. Dragi predsjedniče. Koštuni, jel Koštunica nije predsjednik? Jeste predsjednik? Nije. Da nije i on? Ne, živ, nije, živ. Živ, a nije predsjednik? Da. Pa ko je predsjednik? Nije valjda, ko je, jel Tadić? Da nije Tadić? Nije, on je to bio. Čekaj, ko je mogo, pa ne znam kome da se... Dragi predsjedniče, još će ispadne da je Nikolić onaj predsjednik bio. Bio. Nemoj da me zajebava. Je bio predsjednik? Od Boga mi... Ko je njega izabrao? Mi. Vi? Pa to se od vas i moglo očekivati. Ajde, bogati. Dobro, ajde ovako. Dragi naš... Ali ne mogu da setim kako se zove. A znam da ima neko životinsko, onako na životinju ime. Ono. Medvedev. Da li beše Medvedev? Da li je Lavrov? Nije. Da li je... Da nije, Lisičić. Dragi predsjedniče. Nije Lisičić. Na Vuk. Da nije Vukosavljević. Kraće nešto. Kraće. Vučićević. Nije Vučićević. Nije on. Vučković. Vučić. Vučić. Dragi predsjedniče Vučiću. Da brzo upišemo. Vučiću. Vučiću. Brže dok nisam zaboravio. Vučiću. Nigde, nikad... Nećemo zaboraviti, nikad. Neću zaboraviti, neću zaboraviti. Zaboraviti sve što si za nas, za mene učinio sve što si... i što si nam dao penzije učinio. Koje pre tebe nisu ni postojale. Nisu. Niti nam ih je ko dao, a nisu postojale zato što nam je bivša vlast. Sa omraženim Nikoli, ovim Miloš, ovim, todi, ovim kuš, nema veze, napiši samo zato što je odvratna omražena bivša vlast, važno je da je bivša. Prazno pišem. Da je bivša, to je važno. Bivša, da vam je. Što nam je bivša vlast otela naše rođene pare. Pare. Znači, nikad ti nećemo zaboraviti... Nećemo zaboraviti... Nikad ti nećemo zaboraviti to što... E, cvrc. Sad sam zaboravio šta mu ono nikad nećemo zaboraviti. Nema veze. Završi ovako. Kaži, nikad ti to nećemo zaboraviti. Nikad ti to nećemo zaboraviti. To je dobar kraj. Eto. Hoći da potpišeš? Ljubite deda Ljuba. Deda Ljuba. Skloni ljubite. Deda Ljuba. Sklonio. Još jednom. Čitaj da imam šta si napisao, Stanimir. Dragi predsjedniče. Dobro je. Nikad ti to nećemo zaboraviti. Skrati sve ovo. Sve izbaci između. Ti na proslavi ćeš sedeti za boljim mestom žudeti, tači će ti se plaziti dok sedi iza Putina, jer ti što su taj rat izgubili države nisu imali, pa nisu ni zaslužili da sede bolje nego ti. Ti Makronu ćeš uzvratiti kad dođe da te poseti, na aerodrom će sleteti što smo mu onoma prodali, i ti ćeš ljubazno zamoliti da nam se svima izvini, tamo gde su te smestili ne sediš ti, sedimo mi. Ne sediš ti, sedimo mi.
možete li nam sada reći šta ste konkretno rekli na toj konferenciji za štampu? Mogu i hvala vam što ste me to pitali. I ja ne koristim tu ratnu terminologiju, vojnu, i htela sam, pravo da vam kažem, da eksplodiram što me nisu preneli dok sam ispaljivala rečenicu za rečenicom o obrazovanju i školama, i to bar 10 puta, dakle, rafalno. I nisu upravo uopšte ovi koji mi zovu Ana Četiri pištolja, samo zato što sam mislila da kažem, ali sam zamalo rekla, pa posle sam porekla. A šta ste mislim da je sve jasno. A šta ste to? Ne, pa rekla sam da su me pogrešno preneli. Mislim, to je jasno. Ne, izvini. Pa ne, u redu je, mislim, ali evo tako to počne. Znate, krenu, ljudi se smeju kao da je nešto smešno govorim, a ja u stvari pričam iz duše, što se kaže, iz tog mirnog dela mene. Mislim, šta ja sad, treba da se upucam da bi dokazala da opcija ratna nije na stolu. A šta ste u stvari rekli? Pa ne, ja sam rekla, ako neko imate neko pitanje, možete slobodno da me pitate. Na konferenciji štampu, jel? Ne, na konferenciji, a to vas zanima, na konferenciji za štampu šta sam rekla? Da. Što odmah ne kažete. Rekla sam vam da skoro ništa nisam rekla na konferenciji za štampu i zapanjena sam kako je moguće da kamera i mikrofon snime sve ono što ja ne govorim. A jel vi sad snimate ovo što ja govorim? Snimamo. Zaista? Da. Snimate? Eto vidite, tako to počinje. Mogu samo da zamislim šta ćete posle vi da i sve izvučete iz ovoga što vam ja uopšte nisam rekla. Pa logično je to sve. Hvala vam na razgovoru. Izvinite, na kom razgovoru? I to što kažete? Eto vidite, tako to biva. Znati, posle meni beru uši tamo na šiljak. Protesti su prava zgoda, da prebrojiš ko sve hoda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, To. Za jedne je masa sveta, a za druge je ološeta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Smanji. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A predsednik gleda s trona šačicu žutih sotona. Sve ispod 5 miliona, njemu je peta kolona. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Smanjuj. 10, 9, 8, 7, na vrhu je samo jedan. Evo la baš. There can be only one. Izlupaš u evropskoj činiji Jugoslaviju dok se skroz ne raspadne. Dobro. Onda pustiš NATO da odstoji jedno par meseci u vazduhu i posle toga nekoliko decenija u Bond stilu. Dobro. Onda uzmeš više od pola Interpola, dodaš 2-3 manja povlačenja priznanja, to sve izmešaš i paziš da ti se u tu smešu ne unese UNESCO. Pečeš na temperaturi od 1, 2, 4, 4 stepena, to ti je moj savet bezbednosti. Kad se kolač ohladi, pažljivo ga razgraničiš i serviraš ispod tača, služi se sedeći na stolici u Ujedinjenim nacijama. Može i s nogu. Bon appétit. Uj. Čekaj, ja sam ja dobro razumeo, ali ti stvarno odlaziš. Čekaj, Brejankoviću, nemoj da me zajebavaš da odlaziš. Ostavljaš me bez dobre naslovne strane. Pa kako ću bez tebe da stavljam sve one gadne naslove o Saletu Prangi? Kako da objasnim sebi da u novom izdanju nema ništa novo od tebi i da me sad stavljaš na muku da smišljam neke gluposti o Đilasu i Vuku? Oprosti mi naslove buduće, oprosti mi što ću možda o tebi pisati opet,
jer samo sa tobom na naslovnoj strani penzioneri samo što ne sruše trafiku. Jer kad od državnog udara ni mojega nema i kad se nikakav atomski rat ne sprema i tad se svako normalan plaši mog teksta o nenormalnom Saši. Ja prosto ne mogu da verujem da si ih sve odjebo i da odlaziš, odlaziš, odlaziš. Ajde to što na Twitteru sve manje sad postojiš, ajde to što opoziciju na cedilu ostaviš, al si pre bar mogao sa mnom da se lepo dogovoriš, da se ko čovjek dogovoriš, a ne da odlaziš. A jest tužno za čovjeka svaka mu čast. Ma pusti me u pitu. Alo? Alo, jel to ETF? Jeste, Milorade. Profesora, jesi ti? Jesam, Milorade. Kako, jesi dobro? Evo, sasvim, piše nešto. Šta kod tebe ima novo? Ma ima svašta. Krenem jutros da skeniram njivu, jer uskoro moram da backupujem kukuruzu, silos. Pogledam kroz Windows oštale, kad imam šta da vidim, krava mi 3D printovala tele. Čestitamo. Hvala. Baš, jesi zbog toga samo zvao? Nisam, profesore, nisam. Nego, zvao sam, probao sam da pečem rakiju onako ko što si mi ti rekao, ali imam neka pitanja. Dobro, kaži, šta te muči? Ne bi da pogrešim, znaš, pa samo to. Evo, tu sam ja u laboratoriji sad. Rekao si mi ovako, da downloadujem džibru u digitalni kazan, ali nešto neće. Ne da downloaduješ, Milorade, nego da importuješ džibru. Da importuje, eto, vidi. Čekaj, jel treba prvo da selektujem džibru, pa da kliknem na nju? Ne, klikneš na džibru desnim mišem. Desnim mišem? Da. E pa, profesore, problem je što ne mogu da nađem desnog miša. Izgleda da mi ga pojela leva mačka. I sad nemam čim da kliknem na džibru, znaš? Nema veze, klikni preko tastature, što ima veze. Jel može i tako? Može, što ne bi mogo. Dobro, hoću. I onda? I onda prevučeš džibru u digitalni kazan. Kako da prevučem? Samo drag and drop. Drag and drop. Jeste. Drag and drop? Ne, drag and drop. A, drop. I onda pokreneš aplikaciju za rakiju. A, ovu tvoju, ovu rakiju aplikaciju. E, da bome. Dobro. Tu je sad važno jedna stvar. Da. Tu klikneš start patching. Start patching, to je ono da krene sa pečenje, je li to? Jeste. Dobro, i koliko onda to da ja onda patching? Pa, znaš koliko si stavio džibre? Pa stavio negde oko 200 džibrabajta. Nije bio veći digitalni kazan, ali imam ja i onaj USB sa baš velikom memorijom. To se valjda zato i zove USB. Unutra stane, Bož sačuvaj toga. Kaže se, Bože me sejvuj ovde kod Bože nas. Bože me sejvuj, Bože me sejvuj. E, dakle, vidi. Kaže. Ti si uradio sve što je trebalo. Dobro. A ako nešto zapne, sad kad sam ti ja ovo sve objasnio, ti znaš šta treba da uradiš. Šta? Pa da restartuješ kazan, brate. Jao, jes da restartujem, dobro. Jao, dobro. Hvala ti, profesore, mnogo. Nego slušaj, sad znam, kad ovo završim, da dođeš kod mene u Donji Sajberovac, da sednemo da to probamo ko ljudi, da ne kažem ko androidi. A moja će žena 2.0, to mi je Vanova, da cut and paste malo slaninice i da to malo importujemo u sebe, ako digitalni Bog da. Pa hoću, Milorade, hoću, ako budem imao digitalnog vremena sad. Ajde, nađi, molim te, i dođi. Ako je gužva, nađi nekog da te zameni, što kažu u narodu, find and replace. Ajde, živ bio i budi mi online. Shut down. Daj onu našu, majke ti. Ajde. 3, 4. Uslove smo ispunili, može da se proslavlja. Ekspresno smo otvorili još dva nova poglavlja. Naš je proces priključenja fascinantna misija. Ministarku ljubi cela Evropska komisija. Dok sve pršti od vrednosti i od očekivanja, pomrećemo od starosti i pre pridruživanja. Pomrećemo od starosti i pre pridruživanja. Hoj, Luče!
Lučani, Lučani, izbori okončani. Pobedio Lučić Borka, bila dobra šorka. Ajde, živjeli. Ajde, da vole. Ajde, smo živjeli. Ajde, što kaže, ajde. Ako su se završili, hvala više Bože. Ja, jebi ga, jebi ga. Jebi ga, kola, koliko je tamo kola bilo. Ja ne znam se obraćati, pa ja sam mislio dođe ministarka saobraćaja. Nego sam čuo da je još u Grdelici, tamo grdi radnik je. Ja. A toliko je bilo kola s onim registracijama stranim i tako. Koje? Tamo, odmah kaki, pa svaka druga kola sa stranom registracijom. Koje kako? Sve bile? Pa bili ovi Bugari, ja mislim da su bili Bugari, BG, registracije. To su oni što su došli za ovu godinu. Jes. Da. Onda mi ovaj iz Pariza došli neke, da bome. I bilo i nešto VŠ, ja ne znam šta znači to VŠ, možda vozi šašavo. Da. Bilo lepo bilo na hapšenje vrlo kod nas, lepo hapsila policija. A to kad zašto imala pozicije, pa koga kapsi, on ima, u drugim gradovima nije bilo pozicije. Ja. Onom Kladovore siroti iz SPS-a uhapsilo ga samo zato što nije razumeš... Bilo koga drugo. Da vole. A nije drugo što će predsjednik Vučić sada bude i predsjednik opštine Lučani. Jel hoće. Pisalo je tamo Aleksandar Vučić zašto volim Lučan. Jeste. Sad će da bude i kod nas predsjednik. Ja. Znači, čovjek nas ispoštovao. On će da menja prezime u Aleksandar Lučić. Lučić, da bome. I što kaže, predsjednik ima, ljudi vole ove što imaju ideje. Njihove ideje su bile super. Meni su nacepali drva, puno dvorište. Ako. Nacepali drva, onda su mi dali i 50 evra. To super ideje, da te ideje najviše volim. Jemo tu demokratiju i više staračije, kad nema takih ideja. Nema. Meni umro teča, znaš. Ovi došli kod mene, ajde za njegov, umro mi teča. I šta bilo? Ali, znaš šta su radili? Došli kod mene delegacija cela da mi izjave saučešće. Pa ne, oni su tu već mjesec i pol dana. Oni su po... Oni dolaze na pomen. Kod mene na slavu treba dođu. Sa svi zajedno. Bilo svako malo. Kod mene je vodilo, ovi naprednjaci vodili ispred Jehovinih svjedoka 4-1. Samo jednom bili Jehovini svjedoci, a ovi bili 4 puta. Ma nemoj da... A dobre, šta ti je, broni, znaju posao bolje od drugih. Da li onaj kulu stražara? Ne, brate, nego to, ovi su bolja su sekta od ovih Jehovinih mnogo, ja ti kažem. Pa jesu, u igraniji su nekako. Reći li neko jebi ga? Ne. Ajde. Jebi ga. Tako da, idemo. Ali bila je ova ministarka, kako zove ova, bre, državna sekretarica ova? Rkalovićka. Rkalović. Jesu, ona je od Rkalovića gore iz Zabrana, iz Donjeg Mucka. Ima iz Rtiju gore. Iz Rtiju gore, iz Donjeg Mucka, gore iz Fasiže, Donjeg Mucka. Rkalović. Pristala devojka. Lepo. Što se kaže, fino čeljade. Zbog nje, bre, ovaj ministar Stefanović kada je ponudio predsjedniku ostavku. Da. Ja sam iznenadio malo. Ja sam mislio da je ministar Stefanović zaposlen u vladi. Ali on izgleda zaposlen ko predsjednik. Jer ovaj rekao kad ne dam. Jebi ga. Nego mene je žao za Boška i Dijanu, da ti kažem napravo. Majke mi rodi. Meni nekako to bilo ko početak ljubavne priče. Znaš, dvoje relativno mladi i onda oni se zavole, a partije im ne daju da se, pošto nisu u koaliciji, razumeš? E onda njih dvoje pobegnu u SPS, razumeš? A onda se ove dve partije... Prebegnu. Oni pitali gde bežite. Tako je, da bome. I onda se ove dve partije dogovore da vrate ovom dvoje mladi, razumeš, greota, da idu u SPS bez veze. I onda oni tako, ovi se mladi zavole, a partije uđu u koaliciju i tako nastane takozvani konsenzus. Ljubav. Jebi ga. Mi bismo trebali predsjedniku Vučiću da damo ovu prvu trubu Guče da bude. Nisam te razumem. Prvu trubu Guče da bude predsjednik Vučić. Dobro. Nemoj da menja prezime, sad taman je bio Lučić, sad se zove Gučić. Gučić, pa moram. Ali meni je drago zbog ovih, ja sam smislio jednu pesmu, zbog ovih iz Pančeva i Opova što su bili. Kako ide? Hvala ovima iz Pančeva i Opova što su nas spasli Đilasa i njegovih lopova. Da. To je dobro. Nego, ajmo onu našu. Izbori su gotovi, pobedili botovi. Nema vanrednog stanja. Jebi ga. U zemlji gde sam rođen ja, Srbija, nezaposlenost
jenjava. Ma nikad manja. Ima mnogo investicija. I subvencija. I nema žutih prsluka. Nestašica. Sve puca od autoputeva. Puc, puc. Beograd blješti od ukrasa. Keep lights. Baš ima svega i svačega. Sve više bugara. Al nigde žutih prsluka. Nema ni na zalihama, gospodine. Nema ni mojega od žutih prsluka. Jel? Žutih prsluka. Uf. Žutih prsluka. Ne znam da ste primetili, ali kupljene su i prva i od dva. Obe. I prva i od dva. Au. I prva i od dva. Ajmo zajedno. Nema ni mojega od žutih prsluka. Žutih prsluka. Žutih prsluka. A kupljene su i prva i od dva. I prva i od dva. I prva i od dva. Olala! Da, da. E, a na poklon, jedan žuti prsluk. Je ne comprends pas. Merci. Signore e signori, applausi per Presidente della Repubblica Serbia, Alessandro Lupo, scusatemi, Aleksandar Vučić. Buongiorno a tutti. Io sono volo dirnut pipare perché ste mi dali ovu questo nagradu. Grazie mille, Leone di Oro. Ali nastavit ću na srpskom da bi me razumeli i moji tamo. Mada meni nije nešto važno da se zna za ovu nagradu u Srbiji, ali ajde, kad ste već navalili. Ja znam da vi znate koliko je meni stalo do mira i do stabilnosti, kako u regionu, tako i u svetu, ali pošto ne bih da zvučim kao kandidatkinja za izbor za mis, a i zamerio bi mi Lazanjski, samo želim da se zahvalim i svom timu, ali pre svega svom internet timu, ljudima koji neopravdano i ružno nose naziv botovi, Botticelli ili Botticelli. A to su ljudi koji vredno rade čak i kad mi spavamo. Dobro, u mom slučaju ja konkretno ne spavam, ali ne sun dorma, što kažu. Ali evo u zoru pobedim, al alba vincerò. Ja sam zahvalan također za ovu nagradu za mir svojoj političkoj porodici. Pre svega svom političkom ocu, il mio padre politico. Pobrkali su mi se očevi. Maxu Weberu, na njega sam mislio. I da ne dužim, a pošto ne volim patetiku, za ovu nagradu više od svega želim da se zahvalim penzionerima. Da nije vas, drage bake i deke, ne bi bilo ni ove nagrade za mir, jer je ona dokaz da se može hrabro i neustrašivo 4 godine zahvatati iz vašeg fonda, a da svi ostanu mirni. I zato ova nagrada za mir nije ništa manje vaša nego što je moja. Tutti baci. 24 mille baci.